Haj, bog, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli u novi video, ja sam Marko, vaš omiljeni dječak. Dakle, danas smo odlučili biti Kylie Jenner. Lagano pa šta? Lagano, pa dobro šta? Uglavnom, danas sam odlučio hranit se kao Kylie Jenner na jedan dan. Prije nego što započnemo video, Marko mora popiti lijekove, zato što se tresen i briden cili od toga šta mi je pa tlak i ne mogu baš funkcionirat. Siguran sam da Kylie Jenner ne pije moje lijekove za tlak, a ukoliko pije, zna njoj patnju. Vidimo se nakon što ja popijem lijekove, a vi odgledate taj divni intro u kojem ćete saznat da prodajem merch za sve tri zemlje. Čisto tako da znate ove okolne. Prva stvar koju gospođa jede za doručak je sok od svježe cijeđenog celera. Automatski me počelo sve češati jer celer je toliko zelenila kojeg ja nikad u životu nisam vidio na jednom mjestu. Uglavnom priprema se tako da se celer stavi u ovaj mikser sa malo vode i dobijete sok od celera. Celer ćemo ovako malo pripremiti, do tada ću ja s vama pričati o zelenilu. Fuj. Skinit ću samo rubove, ja sa svega volim skida rubove, ne znam baš zašto i na pola da bude lakše satrat. U svakom slučaju, zelenilo je za mene, iskreno da vam kažem, enigma jer nikad nisam volio zeleno. Nikad nisam volio stvari poput raščike. Ako volite raščiku, pitanje na koje želim dobiti odgovor zašto volite raščiku i kakve točno probleme imate u glavi. Ne smijem biti tako judgmentalan, ali svakako kao baš raščiku, to je nešto što ne podnosim. Narickali smo jednu ovu punu celera, stavit ćemo malo vode, ovako dotu, stavit ove noževe i evo idemo prvo napraviti sok od celera. Evo ga, ajmo 3-4. Pa ovo se ništa ne mrvi. Pa šta je sada koju pizu strininu? Kylie vjerojatno nema ovako socijalan ovaj za miksanje, ali što da se radi? Gotovo! Mislim da ga je iskreno malo, ja želim još. Želim sebi toliko napakostit, želim još. Samo što naš kako sebi Kylie ovo radi sama, ko izgovana. Možeš misliti ima 6 ljudi bit će da joj to rade. A ja, jadan ti ga bože, sickaj sine. Evo ga, gotov celer, sok, miris, bol... Možda da vam ga stavim u prozirnu času da vidite na šta to liči. Mislim... E svaka ti čast. Ona je 100% psihički nestabilna kad može ovo popit bez da joj je grč u rukama. Ovo je prva stvar koja radi za dobro jutro. I ovo nije kao doručak, ovo je samo kao detoks. Za doručak obično jede avokado, jaje, turkey bacon, znači, one, znaš ono američka bacon je banceta. Tako da ćemo ići sad zajedno u shopping, samo da popijem ovaj celer. 12 seconds later. Dakle, nagejao sam jednu sekundu iz ovoga i sve mi je izletilo na facu. Pošto izgleda se Shrek popiša po meni, idem se oprati, tek onda idemo u dućan. Ja ću poluditi. Nekakvih 45 minuta nakon, razgrčao sam robu, to Kylie prepostavljan opet ne radi, nego to rade drugi za nju. Stigao sam u centar, stomak mi boli, gladan sam, izjaj sam sebe i jebala Kylie sebe, di mi padne na pamet ova ideja. Da, često se sama to pitam. Evo ga, vratio sam se kući, uzeo se jedan avokado kojeg ćemo sad raskasapit, pita Isusa Boga kako, nisam to nikad radio. Pa vam se riže, ono, dođeš do špice, pokazat ću vam sada, samo da ubodem. That's what she said. Uglavnom, kad dođeš do špice, ideš okolo, samo, okolo te same špice i moćeš ga razdvojiti, ja se bar nadam. I sad bi ti to triba... Ma, jebem ti srp, ti jebem gladan avokada, da je... Žvaka. Da avokado ne mogu otvorit za dobro jutro, a gladan ko vuk, jadna i ne bila s čime se ti hraniš. Pritom, ona jede turkey bacon. To ne da ne postoji kod nas, ili ako postoji, ja ne znam u kojem dućanu ima. Ja sam valjda u najvećem dućanu u državi.
Jebem ti avok. Može malo brže, ne mogu više stajati. Evo ga, otvoren je i avokado. Sad ovu špicu ubodeš i... Dobro, ne ubodeš ovo. Pa daj bona da se ja ne pravim pametan, baš. Ta špica se inače može tako lako izbacit van, ali evo, ova se ne može očito izbacit van. Za doručak idu dakle dva jaja naoko, panceta, turkey bacon koji nema kod nas kupi, pa se kupila dalmatinska panceta. Nema ona pojma šta je dobra panceta. Očistite ga tako da idete do kore nožem i napravite ovako ravne linice i onda ga izvadite žlicom vani. Moj malo tvrđi još vi. Evo na ovakve nekakve kockice, evo viš ovo. Sad ću vam pokazat kako radim jaja naoko da vi padnete unes. Svist kad ovo budete pogledali. Kad radim jaje, naoko ima toliko ulja jer ja svo ulje tipa uzmem žlicom i ovako još priko da se ispeče i od gore. Tako da kod mene jaje naoko baš neka posebna terapija za napravi. I ja na kraju tek dodajem ono sol, papar i sve ostale začine. Znači mater mi se vjerojatno krsti dok ovo gleda. Bok, doručak je gotov, ispa je kao da sam kraljica Kylie. Ono što samo želim probat pancetu, jel mi ispala hruskavo ko šta ispadne njoj na snimkama. Da, avokado je nejestiv, ne želim ga kao bacat tu ispred vas, ali je nejestiv. Njama! Ovo je lipo. I jajca. Mislim, nije to Kylie loše. Definitivno, samo što su ova moja panceta je toliko uljava da je to za popizit. Pa evo ovako, 20 minuta nakon obroka, ja zedan. Popija bi, samo da vam pokažem, evo ovo, ovako da se točno nagnem ispod ovog sranja i popijem sve iznutra. Koliko je ovo slano, jadna i ne bila. Još ona kaže, pa ja ništa ne dodajem. Ja ništa nisam dodao, samo po paprija jaje. Kraljice, ja ne znam kako tebe bubrezine otkažu. Pauza za učenje, kako smo i rekli, i onda ručak. A few moments later. Vrijeme je za ručak, ali imamo jedan... problem. Mislim, ne bi to nazvao problem, to bi rekao snađi se druže. Spava sam, crven sam ko paprika, zaspasam. Pauza za učenje, kako smo i rekli. Sve u životu što ja radim, moram prvo malo zaspati, onda se odluči da ću napraviti. Ne isplati se kuhat. Ona voli radit piletinu u limunovom soku, a to je da izvineš piškin din. Znači, generalno nema smisla da se radi, onda se ja reka, što je to ona drugo jela? Pošto ne mogu sebi priuštit ko šta gospođa zna jest bifteke sa zlato. Znači, to ne može. To ne dolazi u obzir, onda sam reka, dobro, ima li ona neku jeftinu verziju? Voli jest salate, ali salatu sam ja jučer, šta apsolutno nema smisla onda da ponovo jedem jebenu salatu, jer kao šta će mi salata? Možda bih mogla jest salatu, moga bi jest salatu ipak. Da, imam sad je jedan, mogu pojest salatu i onda mi je trening u 7 i ne, okej, ješću salatu. A ne mogu, nemam piletinu za salatu. Bija mi je plan otići u McDonald's jer ona voli jest chicken nuggetse, kao... Možda da i ja jedem chicken nuggetse, ali opet na dijeti sam jebim ti majku. Kao ona je bila trudna i dalje jela chicken nuggetse. Zašto ja bože znam ovo i zašto se ja bože zamaram s ovim umjesto da pišem fakt predmet. Ima napisat 3000 riči. Do sutra ja nisam napisao ništa. Ja se zamaram šta je Kylie Jenner jela. Jebim ti sve ti jebe. Možda tijelo neće skužit da je 6 chicken nuggetsa loše. Kužiš, ne bi to trebalo tijelo skužit. Pritom vani je sunce, vitamini. Idemo mi po chicken nuggetse, kakva mrtva salata. Ide boga. Milo, ni za Kylie Jenner više puta u životu nego jednom. Tako da, oblačenje idemo mi je šta ona voli. Jao, možete tako gledat moju golu nogicu. Imam jednu pjesmu za vas. Stiglo je proljeće. A mene isti stari nemir pokreće. Vinko mi ima probleme. Malo krči. Bože, oslobodi i sveti Ante, čekaj da iziđem na cestu. Prva tema o kojoj želim razgovarati je kriptovalute. Zašto o tome ja želim razgovarati? Prvo, odmah upozorenje za roditelje koji me slušaju i govore, evo, on nagovara moju dicu da krene s time. Ništa ja ne nagovaram. Ali, morate me saslušat pa onda doći do zaključka. Valja li ili ne valja? Ja sam krenio ako apsolutni tusle u to. Nisam imao pojma šta tu može, šta se tu ne može. Ali sam rekao da ću probat. Prvo, uložio sam vam pare, uložio sam... Bolje da ne pitate koliko, ali se isplatilo. To je bitno. Uloži novce, prvo vrijeme ja gubim. Drugo vrijeme, to nešto malo plus. Jao, neko me zove. Mama! Ej, dušo! Ej, di si? Dosadno mi je. Ono što vam želim reći, ako imate 50, 100, 200, 300,
500, koliko god imate, nije bitno, uložite ljudi. Uložite jer će vam se vratiti, ja, neopipljivo je. Postoji mogućnost da ćeš izgubiti sve, ali je ta mogućnost mala. Nije kod dionice da sve možeš izgubiti. Ovo vam govorim čisto zato što je dobro. Neka tih 50 kuna što bi nosili na kavu, uložite u neke sigurne tipa Bitcoin, nikad neće nestati, nikad se neće izbrisati. Uložite nešto sa strane, najbolja aplikacija za početnike Coinbase. To je to, nikakve ovo reklame, ja vam ovo baš govorim čisto jer bi volio da malo nešto što bi potrošili tipa na žvake uložite jer vam se može vratiti. Varan, 6 chicken nuggetsa. Koji umak? Majoneza. Sad kad ste stalo možemo uživati u 6 chicken nuggetsa sa majonezom. Čisto da dovršim priču za to ulaganje, može biti fora tipa neko uloži 200 kuna, vrati mu se za godinu dana 2000. I opet dobro, a ni ora ni kopa za te pare. Ovo je Kylie jela kad je bila trudna sa ditetom. Ja samo izgleda da sam trudan. Nisam trudan, ali tako izgledam. Moram odgovoriti na par mailova i onda bi se samo treba natirati za fakt, ljudi dragi, ja sam tolika linčina. Kod mene sve života ti zadnji dan, sve. Pojela sam 280 kalorija. Današnji trening ću spržit toliko tako da sam ručak spržija. Generalno onda nećemo reći da je McDonald's bio nezdrav jer realno sam izgubio sve to, odnosno ću izgubi za par sati. Iskreno, ona za užinu jede jabuku. Ako mi baš dođe onda ću pojesti jabuku, ne znam šta da kažem. Nadam se da mi neće doći. Nakon je, sinoć sam se malo napio i popapio vani. To sam se počastio iz razloga. Sigurno i Kylie ima te dane kad izlazi, pije i ždere. A ima poprilično, samo što ona jede malo više od tapasa. Tako da, ovaj cijeli video bio je samo doručak Kylie Jenner. Ostalo je bio shit show. Nadam se da ste uživali i da vam je bilo slatko i fino. Ovako ja izgledam kad se probudim. Vjerujem da me više nikad nećete ovakvog vidjeti. Aj zdravo. Ciao! Ja ne znam, ne smijem biti tako judge. Ne, ne smijem biti tako... Ajde u p***u materno, ti je engleski. Ne smijem... Kako se kaže? Skoro se zabiju u kantu.